Ja sam Dušan Stojanović i već 10 godina vodim ovo udruženje. Inače, moja uža specijalnost je odgoj i othranjivanje, lečenje i briga o pticama i rad sa konjima. Mladunče orla, koje je pre par dana došlo u naše udruženje, pronađeno je u selu Gornja Jošanica kod Blaca, gde su ga dobri ljudi pronašli u travi nadomak njihove vikendice i zbrinuli, kontaktirali naše udruženje, gde smo im davali savete kako da ga očuvaju tog dana i nakon toga su ga doneli kod nas. U pitanju je mišar. Ovaj mišar ima svega 10-ak dana. Mišar spada u zaštićene vrste, ali na jugu Srbije ih ima u malo većem broju. Ja ne znam tačno njihovo brojčano stanje u čitavoj Srbiji, ali nastanjuju čitavu Srbiju. Uglavnom se hrane sitnim glodarima, pacovima i tekako su korisni za životnu sredinu zato što vrše balans i smanjuju populaciju štetočina. Hrani se živim mesom, uglavnom kombinujemo belo pileće meso, hranimo ga mlevenom junetinom i uskoro ćemo krenuti da dajemo i zamrznute miševe, tačnije plen glodara, kako bi imao potpunu zadovoljavajuću hranu kao i onu iz prirode. Ajde. S obzirom da je mladunče ispalo iz gnezda, srećom nije imalo nikakvih povreda, u dobroj je fizičkoj kondiciji, zdrava je ptica, uzima hranu. Trenutno se nalazi u inkubatoru zato što mu je potrebna određena temperatura, jer ipak nije skroz operijao, već ima samo papere i mora da se greje tokom dana i tokom noći. Kad mali mišar operija i dobije kompletno perje i dostigne određenu veličinu, biće prebačen u volijeru, tačnije u veći kavez i veći prostor kako bi mogao da stiče kondiciju i da uči da leti. Nakon toga ide učenje lovljenja plena i kada bude se osamostalio, kada bude stekao, da kažem, neku samostalnost, prstenovaće ga ornitolozi iz Zavoda za zaštitu prirode Srbije i nakon toga će se odrediti lokacija gde će biti pušten.